Veštačke prirodne jelke minus šta je zaista bolje za planetu. Decembar. Vreme je da se kupi jelka. Odlazite u prodavnicu ili na pijacu. Pred vama dva izbora minus veštačka jelka u kutiji ili prava, mirisna, sa iglicama koje opadaju. I onda dolazi dilema. Šta je ekološki ispravnije? Veštačka jelka se može koristiti godinama, ali je od plastike. Prava jelka je prirodna, ali se seče drvo. Koja je zaista bolja za planetu? Danas konačno odgovaramo na to pitanje. Hajde da krenem od veštačke jelke. Većina veštačkih jelki proizvedeno je u Kini minus oko 85% svetske proizvodnje. Proizvodnja uključuje petrohemijsku industriju, transport preko oceana, skladištenje, distribuciju. Prosečna veštačka jelka visine 2 metra teži između 10 i 20 kilograma. Skoro sve to je plastika minus najčešće PUC, polivinil minus hlorid. PUC nastaje od nafte i soli. Proizvodni proces oslobađa dioksine minus neke od najtoksičnih jedinjenja poznatih nauci. Radnici u fabrikama, često u lošim uslovima, izloženi su hemikalijama i parama. Da bi plastika izgledala kao iglice, dodaju se hemijska jedinjenja, stabilizatori boje. Mnoge veštačke jelke sadrže olovo minus teški metal koji je toksičan, posebno za decu. Jedna studija u SAD minus pokazala je da 30% testiranih veštačkih jelki sadrži nivoje olova koji prelaze bezbedne granice. Kalifornija čak zahteva upozorenje na pakovanju veštačkih jelki zbog prisustva olova. A karbonski otisak proizvodnje. Proizvodnja jedne prosečne veštačke jelke oslobađa oko 40 kg CO2. To je ekvivalent vožnje automobila na 200 km. Ali to nije sve. Ta jelka mora da putuje. Proizvedena u Kini, pakuje se u kontejner, stavlja na brod, plovi nedeljama preko Pacifika ili Indijskog okeana do Evrope. Zatim kamionom do distributivnih centara. Pa do prodavnica. Transport jedne jelke preko okeana doda još 10 do 15 kg CO2 na njen otisak. Ukupno, oko 50 do 60 kg CO2 pre nego što uopšte stigne do vas. Koliko dugo služi veštačka jelka? Proizvođači tvrde da mogu trajati 10, 15, pa čak 20 godina. Ali realnost je drugačija. Studije pokazuju da prosečna porodica drži veštačku jelku oko 6 do 8 godina. Razlozi. Plastika bledi, gubi boju. Grane se savijaju i lome. Ili jednostavno minus dosadi nam, želimo novi model. I onda šta? Ta jelka završava na deponiji. Puc se ne razgrađuje. Potrebno je 500 do 1000 godina da plastika počne da se raspada. I dok se raspada, oslobađa mikroplastiku i toksične hemikalije u zemlju i vodu. Reciklaža. Skoro nemoguća. Veštačke jelke su mešavina različitih plastika, metala za okvir, žice. Razdvajanje tih komponenti nije ekonomično, pa reciklažni centri ih uglavnom odbijaju. Od svih veštačkih jelki koje se ikada proizvedu, manje od 1% biva reciklirano. Ostatak? Deponije, spalionice, okeani. Hajde sada da prebacimo fokus na prirodne jelke. Prava jelka raste u plantaži. Da, čitali ste dobro minus većina jelki koje se prodaju ne dolaze iz šume. One su namerno uzgajane za tu svrhu kao poljoprivredna kultura. Jedna jelka visine 2 metra raste između 7 i 10 godina. Za vreme rasta ona apsorbuje CO2 iz vazduha i proizvodi kiseonik. Jedna jelka tokom svog života apsorbuje oko 20 kg CO2. To nije mnogo, ali je to ipak negativan karbonski otisak minus jelka uklanja CO2 dok raste. Plantaže jelki također pružavaju stanište za ptice, insekte, male sisare. Iako nisu prirodne šume, one su daleko bolje od urbanog betona ili praznih polja. Jelke sprečavaju eroziju zemljišta, filtriraju vodu, čuvaju vlagu. A seča? Zar to nije problem? Mnogi misle da kupovinom prave jelke doprinose seči šuma. Ali ne. Komercijalne jelke se uzgajaju specijalno za prodaju. Nakon seče jedne jelke, farmer sadi novu.
To je održivi ciklus kao kod bilo koje druge poljoprivredne kulture. Nije isto kao i seča prirodnih šuma za drvo ili prostor. Plantaže jelki su namenske, obnovljive, održive. Zapravo, u mnogim zemljama za svaku posečenu jelku farmeri sade 1 do 3 nove. Rezultat: više drveća, ne manje. Šta se dešava sa jelkom nakon praznika? Ovdje dolazi do ključne razlike. Prirodna jelka je 100% biološki razgradiva. Svaki deo te jelke može se vratiti zemlji. Može se kompostirati, za nekoliko meseci postaje đubrivo. Može se iseckati i koristiti kao malč za baštu, štiti zemlju, zadržava vlagu, sprečava rast korova. Može se potopiti u jezera ili ribnjake, postaje stanište za ribe i mikroorganizme. Može se spaliti za ogrev, biomasa je neutralna po pitanju CO2 jer oslobađa samo onaj ugljenik koji je drvo apsorbovalo dok je raslo. Mnogi gradovi imaju programe prikupljanja jelki nakon praznika. Sakupljaju ih, cepaju, pretvaraju u kompost ili malč za javne parkove. Nula otpada. Kompletan krug. Hajde sada da uporedimo karbonski otise. Veštačka jelka, oko 50 do 60 kg CO2 za proizvodnju i transport. Ako je koristite 6 godina, to je oko 10 kg CO2 godišnje. Prirodna jelka apsorbovala je oko 20 kg CO2 dok je rasla. Transport do prodajnog mesta doda oko 3 kg CO2. Ukupan otisak. Negativan ili neutralan, zavisi od udaljenosti. Čak i ako prirodnu jelku kupujete svake godine, njen godišnji karbonski otisak je manji od veštačke. Ali šta ako držite veštačku jelku 20 godina? Matematika se menja. Ako zaista koristite veštačku jelku 2 decenije, onda njen godišnji otisak pada na oko 3 kg CO2. To je bolje od kupovine nove prirodne jelke svake godine. Ali ovdje je ključno pitanje koliko ljudi zaista drži istu veštačku jelku 20 godina. Vrlo malo. Većina je zamenjuju daleko pre toga. Studija u Kanadi pokazala je da biste morali koristiti veštačku jelku minimum 20 godina da bi bila ekološki povoljnija od prirodnih jelki. Ali samo 7% ljudi to čini. Postoji još jedan faktor lokalno suoženo. Ako kupujete prirodnu jelku od lokalnog farmera, karbonski otisak transporta je minimalan. Možda 50 km kamionom. Ali ako kupujete veštačku jelku proizvedenu u Kini i transportovanu preko oceana. Ogromna razlika. Čak i da koristite tu veštačku jelku 20 godina, transport iz Azije čini njen ukupan otisak višim. Najbolja opcija. Lokalna prirodna jelka. Druga najbolja. Veštačka jelka koju ćete koristiti minimum 15-20 godina. Najgora. Veštačka jelka koju menjate na nekoliko godina. Postoje i druge opcije o kojima se retko priča. Jelka u saksiji sa korenom. Kupujete živu jelku u velikoj saksiji. Držite je unutra tokom praznika, a zatim je presađujete u baštu. Sljedeće godine. Ili je ostavite u bašti ili je ponovo stavite u saksiju i unesete u kuću. Ova opcija je savršena ako imate prostor. Jelka nastavlja da raste, nastavlja da apsorbuje CO2, nastavlja da živi. Problem. Jelka u saksiji je skuplja, teža za održavanje, zahteva brigu. I ne može zauvek u saksiji na kraju mora biti zasađena. Alternativa iznajmite jelku. Da, čitali ste dobro. U nekim zemljama postoje kompanije koje iznajmljuju žive jelke u saksijama. Donesu vam jelku početkom decembra. Vi je ukrašavate i uživate. Nakon praznika oni je odnose nazad na farmu gde nastavlja da raste. Sljedeće godine možda dobijete istu jelku, možda drugu. Ali poenta je jelka ne umire, ne baca se, nastavlja da živi. Ova opcija je još uvek retka, ali postaje popularnija u ekološki svesnim gradovima. Još jedna opcija ugljenično neutralne jelke. Neki proizvođači sada nude prirodne jelke uz kompenzaciju ugljenika. Kupujete jelku, a deo novca ide u projekte pošumljavanja ili obnovljive energije koji kompenzuju bilo kakav negativan uticaj.
Ili možda vam uopšte ne treba jelka. Mnoge kulture širom sveta proslave praznike bez jelke. Ili koriste druge simbole minus loze, lišće, grane. Možete napraviti jelku od recikliranih materijala minus drvene grane posložene na zid, knjige naslagane u oblik jelke, čak i crtež na zidu. Kreativnost nema granica. I ima nulti ekološki uticaj. Ako već odlučite kupiti jelku, prirodnu ili veštačku, evo nekoliko saveta za prirodne jelke. Kupujte lokalno. Što je jelka bliža vašem domu, to je bolji izbor. Potražite sertifikate održivosti minus VSC ili slično. Pitajte farmere da li sade nove stabla nakon seče. Nakon praznika kompostirajte ili odnesite na reciklažu. Za veštačke jelke kupite jednom i držite što duže. Cilj je minimum 15-20 godina. Izaberite neutralne boje koje neće izaći iz mode. Čuvajte pažljivo minus dobro spakovane, zaštićene od vlage. Kada se pokvari, pokušajte popraviti pre nego što bacite. Ako više ne želite, pokušajte prodati, donirati ili pokloniti. Istina je da nema savršenog izbora. Prirodna jelka zahteva resurse za uzgoj. Veštačka zahteva resurse za proizvodnju. Prirodna se baca nakon mjesec dana. Veštačka može trajati, ali nikada se ne razgrađuje. Prirodna podržava lokalne farmere. Veštačka podržava petrohemijsku industriju. Ali ako moram dati jasan odgovor. Za većinu ljudi, u većini situacija, prirodna jelka od lokalnog proizvođača je ekološki bolji izbor. Ukoliko već imate veštačku jelku minus, koristite je što duže. Ne bacajte je i kupujte prirodnu samo zbog ovog videa. To bi bilo rasipanje. Ali kada ta veštačka jelka dosluži, razmislite o prelasku na prirodnu. Ili bolje minus živu jelku u saksiji koju možete godinama koristiti. Na kraju, najvažnije nije šta izaberete. Najvažnije je da izaberete svesno. Razumete uticaj svoje odluke. Razmislite dugoročno. Ne kupujte impulsivno. Jelka je simbol praznika. Ali pravi duh praznika nije u jelci minus u ljubavi, porodici, zajedništvu. Najlepše uspomene nisu ispod najsjajnije jelke. Najlepše uspomene su pored ljudi koje volimo. Možda ove godine fokus treba da bude manji na jelku, a veći na trenutke koji čine praznike vrednim. Zamislite praznike gde svaka odluka minus pa i izbor jelke minus odražava naše vrednosti. Gde ne biramo zato što je jeftinije ili lakše, već zato što je ispravno. Gde naša deca uče da lepota ne mora doći po cenu planete. To nije utopija. To je izbor koji pravimo svake godine, svaki decembar. Ovog decembra pravite pametan izbor. Prirodan izbor. Održiv izbor. Srećna nova godina minus neka bude zelena, svesna i puna života, kao prava jelka koja nastavlja da raste čak i nakon što praznici prođu. Jer najlepša jelka je ona koja ostavlja najmanji trag. Na planeti, na budućnosti, na savesti.